Dobro pazi kada pljuješ Novaka, da ti se to ne obije o glavu. Novak Đoković u osmini finala izbacio Australijanca Alexa De Minora s ekspresnih 3-0. Posle pobede, voditelj je postavio jedno zanimljivo pitanje, a dobio i još zanimljiviji odgovor. Novače, neću te pitati kako si pobedio Alexa tako ubedljivo, već zašto. A Novak je odgovorio... Because I wanted to. Ovaj odgovor je obišao čitav svet, a kada pogledamo pozadinu cele priče, shvatit ćemo šta je to razbesnalo Novak. Alex De Minor je prošle godine bio jedan najglasnijih u podržavanju deportacije i možemo primetiti da mu Nole to nije zaboravio. De Minoru nije bilo dovoljno što je totalno ponižen na domaćem terenu pred punim stadionom svojih navijača, pa je otišao korak dalje i optužio Novaka da lažira povredu jer je igrao perfektno. Jedan poznati australijski novinar je pao na najniže grane, pa je rekao da Novaka opet treba deportovati zbog izjave da je želeo da ubedljivo pobedi. Verujemo da ih u Australiji boli što Novak 5 godina nije izgubio meč, što Australijan Open jedino može dobiti drugog osvajača samo kada ga deportuju. A može se reći da je na sudu ostao neporažen. Baš zato se iskreno radujemo pobedničkom govoru u finalu. U inat svima, idemo Novače do nove titule.